svrhe i doprinosa i jedna šira društvena svest moraju biti u skladu sa svim ovim ostalim aspektima. Marija, ja bih prvo sa vama počela. Dosta se u današnje vrijeme priča o, pogotovo za visoke pozicije u poslovnom svetu, o balansu između poslovnog i privatnog, takozvani work-life balance. I nekako mi je zanimljivo da se obično žene iz poslovnog sveta pitaju o tome, a zato ja vas neću o tome pitati, nego sam želela u stvari da vas pitam kada pogledamo vaš raspored, ono sve što ste nam prezentovali prvog dana, ja imam utisak kao da ste vi jedan perpetuum mobile, mislim, a znamo da to fizički nije baš moguće. Kako vi, da kažem, punite svoje baterije, kako postižete sklad u odnosu na sve te obaveze i odakle crpite taj osjećaj svrhe? Ja ću prvo, ako mogu, ono što me niste pitali. Dobro. Kako se zove Mileva? Prvo, work-life balance je stvar u koju ja duboko ne verujem. Takođe, zato što mislim da balansiranje podrazumijeva klackalicu na kojoj s jedne strane imate posao, a s druge strane život. Što to znači da su oni suprotstavljeni. To znači ako vam je posao dobar, vaš život nije dobar i obrnuto. To se meni ne dopada jer mi provodimo u poslu, ne mislim fizički sedeći u kancelariji, ali mi u poslu provodimo skoro slobodno vreme. Dakle, ako je naš posao tako zauzima naš život, što to znači da mi nemamo svoj život. Tako da to balansiranje i isprobavanje, uokviravanja tih stvari, tako da su to sad neke loptice koje vi morate da razmestite tu i tamo, mislim da to uopšte ne pije vodu, naročito kod ljudi koji, kad kažete život, podrazumevaju svoje prijatelje, svoj duhovni život, sport ako hoćete, zadovoljstva, neke svoje hobije, ljubavi i tako dalje. Ako vi sad to pokušavate sve vreme da odvojite i da kažete ovo će biti danas 8 sati, ovo pola, ovo 1 sat, mislim da to ne može tako da radi i da iz toga samo možete da ćete frustrirani jer je to jednostavno nemoguće izbalansirati. Ono što mislim da je suština života, naročito sada u ovim godinama u kojima se mi nalazimo, ne mislim koliko mi imamo godina, nego u 21. veku, jeste sinhronizacija i nekako uspevanje da sve te stvari kod vas budu zajedno kao jedna celina u kojoj vi lepo, kao jedan, na primjer, fantastičan jazz kvintet, za koji kažu inače da je najteže da se oni sinhronizuju, jedan jazz kvintet u kome svaki instrument u isto vreme svira sa svakim drugim instrumentom i to u savršenoj sinhronizaciji koja na kraju daje divnu melodiju. Što znači da dok radite, vi ste u stanju da razmišljate i o svojoj porodici, da takođe dok se bavite sportom možete da razmišljate o nekim stvarima iz posla. Meni to fantastično inače radi, na primjer kad plivam, to mi je najlepše vreme za razmišljanje o nekim stvarima u poslu. Tako i da onda zapravo sve te stvari funkcionišu zajedno kao jedna lepa, velika celina koja vas ispunjava. I da je vaš jedini zadatak da izbacujete napolje ono što vam ne prije i što vas ne ispunjava. Ali da ništa ne balansirate, nego da sve to uzimate zajedno kao vaš život i kao jednu celinu čiji je cilj da vas čini ispunjenim, srećnim, samo zbog toga da biste vi posle druge mogli da činite srećnim, što je valjda, bar meni je to jedan od najvažnijih ciljeva u životu. A da li ste ono što sam htjela da vas pitam na početku, znači osjećaj svrhe koji vas rukovodi, znači kako biste ga definisali, da li znate ili osjećate da ste ga oduvek imali ili prepoznajete trenutak u kome se to fokusiralo? Kad me to, prvi put sam to pitanje dobila ovde u petak uveč i to me Nenad pitao. I tražio da mu odmah odgovorim i ja sam iz topa izbacila, znači ne razmišljajući, to je vjerojatno bilo iz amigdale pozadi, bilo je ljubav i davanje. I to su bile dve reči koje su iz mene izašle same. Ja verujem da taj osjećaj postojao od uvek, ali da sam ga vjerojatno sa godinama postajala svesnije. I ljubav kao suština života i ono od čega živimo i što se trudimo da damo onima koji su nam važni, i davanje. Ali ne davanje koje smo naročito na ovoj geografiji, mislim, naročito žene podizane tako da daju tako što žrtvuju sebe i rade sve za druge da bi drugima bilo dobro gde one nisu bitne, nego jedna druga vrsta davanja
ona iz aviona što kaže da prvo stavite masku sebi pa onda deci, dakle da budete toliko srećni, ispunjeni i puni ljubavi i zadovoljstva da je onda vaš najveći cilj zapravo da to što imate u sebi podelite drugima. I svoju mudrost i zbog toga i znanje i iskustvo, zbog toga postoje ovakvi događaji. Ja verujem da svi mi dolazimo ovde da pričamo samo iz te želje da podelimo to što imamo sa drugima i da na neki način motivišemo ili inspirišemo druge ljude da takođe postignu ono najbolje što mogu. Tako da, eto, ljubav i davanje, ali ne davanje koje je davanje u smislu žrtvovanja sebe, već davanje svega onoga što u višku imate u sebi, što ste uspeli da u sebe unesete. Tanja, vaš životni put je vrlo zanimljiv. Kako kažem, u odnosu na ovu publiku svakako možda i neobičan. Vi ste pokrenuli 2002. godine pregovarački tim u okviru MUP-a Srbije i bili ste članica tog tima. Koji sistem vrednosti je vas rukovodio da u stvari dođete u tu situaciju da tako jedan kompleksan posao, odnosno kompleksnu misiju sebi, da kažem, postavite? Ovo mi sada zvuči, vi ste to jako lepo rekli. Inače, moje kolege kažu, ti luda žena, mislim da radiš te stvari, mislim šta tebe pokreće da tako nešto. Da, ja sam jedan od osnivača pregovaračkog tima za krizne situacije i nekako ja zaista nemam doživljaj da je to ništa spektakularno, to je prosto u onom trenutku neka karika koja je bila neophodna da se malo promeni svest unutar u državnom aparatu, mnogo vidite te disfunkcije, oscilacije i nekako ono što smo mi uočili jeste da ljudi nisu fokusirani, a to je vezano i za ovo podneblje gde živimo, su više fokusirani na smrt nego na život. Odnosno da imamo problem neuvažavanja života i neuvažavanja smrti. Ili ono što bi rekli narodski, na svadbu ne moraš da dođeš, ali na sahranu moraš obavezno, inače ti se to zamera. I onda smo uočili, i to je interesantno da čak ono što ljudi doživljavaju kao najefektivniji deo tog mog bivšeg identiteta u ministarstvu, to su specijalne jedinice, to je da kada god trebamo da rešavamo neku situaciju, mi smo uglavnom fokusirani na ono negativno što je negde Vesna donela, a to je na ljude koji izazivaju tu situaciju. I onda u tom fokusiranosti, jer energija ide tamo gde nam je fokus, mi zanemarimo ono što je suština zapravo našeg bivanja i postojanja uopšte kao službe, a to je zanemarimo te ljude kojima je potrebna pomoć. Obzirom da su 90-ih koje su bile takve kakve su bile, posle 2000-te mi smo stvari negde prepoznali koliko se sve promenilo, pa i taj rad i metodologija i naučno bazirana metodologija rada u policiji, rešavanja određenih situacija promenila, da mi kaskamo jako za vremenom i sticam okolnosti se desilo da se održavao neki seminar, to je neka međunarodna, ne mogu više da se setim ko je to držao, i naši rukovodioci, tada top menadžeri, nisu umeli da prepoznaju o čemu se tu zapravo radi. To je glasilo ovako, terorizam, psihologija i pregovaranje. I oni su bili potpuno zbunjeni koje to službi zapravo pripada, ko tu treba da ide. I iz tog neznanja oni kažu, ok, terorizam, ajte nam ide specijalna jedinica i tako moj prijatelj i kolega Mojsilović, mislim, sa kojim smo i krenuli u celu tu priču, on krene iz specijalne jedinice. Ja sam tada radila u Upravi za borbu protiv organizovanog kriminala, radila sam uglavnom na ucene iznude i vodila sam taj međunarodni aspekt istraga. I oni kao, ajde, kao to ima veze i sa tim, i između ostalog pošalju i koleginicu koja je psiholog. Ispostavi se da je to bila idealna kombinacija, smo mi u trenutku stvari shvatili šta je ono što je potrebno, a to je kao desenzitizirano društvo, znači stalno u stresu, u desenzitizaciji, bez povezanosti sa telom, premda to izgleda drugačije po poslu, da smo u stvari mi zaboravili čoveka. Mi smo zaboravili sebe. I mi prepoznamo da je zapravo jako važno da postoji jedan element koji će uvažiti sve ono što se dešava u polju i pokušati na jedan drugačiji način da čitavu tu situaciju reši. Naravno, ovo je nekako, ja ne verujem u što kažu, ali rekla bih da je nekako ovo bilo vođeno, što kažu, kosmičkim putem da mi dođemo do toga. Mi smo prošli mnoge obuke koje su prvo i pre svega podrazumevale da mi sami prođemo kroz neki proces neke blage
psihoterapije, odnosno da mi sami uočimo šta se sa nama dešava kada se nađemo u tim stresnim situacijama, da bismo mogli da razumemo šta se dešava preko puta svakom od nekih aktera i učesnika. Kulminacija je bila da ja sam prošla tu najjaču obuku koja postoji u svetu, koju drže Britanci, tu dolaze i ljudi iz Mossada i ljudi iz CIA i hoću da kažem da je to neka priča koja je onako prilično široka i međunarodno licencirana tada bila za pregovore. Ono što je bitno, mi smo doneli taj sistem i prilagodili nama i zapravo napravili jedan sjajan model selekcije koji kad sad, baš smo nekako pričali jutros, čini da u selekciju ulaze ljudi koji imaju razvijene sve ove 4 dimenzije, jer jedna bez druge ne ide. Znači sve 4 dimenzije. Da biste sklad. Jedan sklad, jer da biste radili taj posao, prvo ja moram da budem fizički spremna da nosim 20 kg tereta, pancira, oružja i čuda na sebi. Drugo, da to mogu da radim 20-30 sati bez spavanja, bez jela, bez hrane, bez vode, često u nekim jako teškim uslovima. Znači ta fizička spremnost je vrlo značajna. Onda potrebno mi je znanje. Potrebno mi je da to znanje koje sam stekla mogu da provučem kroz iskustvo i da budem dovoljno fleksibilna da na neki način menjam kako se menja određena situacija. Vidite, knjiga ne može da pokrije sve. I mi smo svesni da živimo danas, mislim to su malo ljudi svi, Marija rekla, živimo danas u vremenu kada postoji naučno uklesano u kamen. U ovom trenutku nauka kaže ovo, ali već sutra se otkrije nešto što pomeri to naše saznanje i uverenje. Zatim emocionalna inteligencija, odnosno kako se mi, da li smo samosvesni, kako se mi samoregulišemo u trenucima stresa. Kad vi stojite i neko je uperio oružje u vas i vi sada u tim okolnostima trebate nešto da postignete ili preti da će ubiti neko dete, kako se mi sada samoregulišemo, kako smo prisutni i kako smo svesni naših uverenja, naših introjekata, raznoraznih stvari koje nas voze i kada smo svesni toga, kako u stvari dozvoljavamo onom drugom i ne namećemo, nego dozvoljavamo da on bude ono što jeste sa tog mesta prisutnosti. Znači, prihvatamo ono što jeste. I ona duhovna dimenzija, koja je u stvari negde svest o tome ko ima koju svrhu. Ja nikad nisam razmišljala, ja, znaš, ću da se bavim time, jer to je sada, ne znam, tako i tako. Ne, ja sam tada u stvari spoznala neku tu svoju svrhu. Moja svrha je to zato što ja imam kapacitet za to. Ja ne bih imala kapacitet da budem hirurg, verovatno bi palo u nesvest. Ali imam kapacitet za to u tom trenutku i nekako se tako to razvijalo. Koji je To, pištolj, lisice i to. Pa mislim, lagano. Kako je rekao Al Capone, pištolj i reč mogu mnogo više nego samo reč. Ja slušam njih dve i strepim. Znači, borba protiv organizovanog kriminala, Delta Holding, ja razmišljam šta ja? Organizovani kriminal. Organizator. To je to. Što bi rekli Snoopy, odnosno Charlie Brown, govori tiho i vodi sad sa sobom lekcijom od malih nogu. Koji osjećaj svrhe i koji sistem vrijednosti je vas rukovodio kad ste iz jednog korporativnog okruženja odlučili da napravite zaokret i da se posvetite edukaciji, odnosno da osnovite školu? Obrazovanje, da. Mnogo je zanimljivo to što mi sad pričamo ova 2 dana i to je, s jedne strane ti se u glavi lome 2 stvari. Jedna je kako je moguće da to otkrivamo sad i gde je to bilo pre 10, 15 ili 20 godina i da li je to svako od nas u stvari nosi u sebi prirodno sve te dimenzije, samo, što bi rekli, nisu bile u datom trenutku moderne. Teško da prirodne stvari, duboke stvari mogu da se razviju ako ih nemaš. I ja nisam vernik toga da ćemo mi sad, evo ti pročitaj priručnik i svi ćemo biti i duhovni, i emocionalni, i moralni, i fair i pošteni prema ljudima. Ne postoje te tehnike, naročito anglosaksonske tehnike kojima smo mi izloženi, te uče da u stvari na neki način te vaspitaju, prosečuju. Ali ako hoćeš nešto što je suštinski, dublje, veće, to mora da je negde usađeno. Čime se sve to sadi, to je neka druga priča. Ja sam u svojoj
Ja sam razmišljao ste vi mene zvali zbog fizičke inteligencije. Sad radim. Ti se spremaš za polumaraton. To je to. Da, ja sam u tom smislu evoluirao kako čovjek i sazreva i to je nešto o čemu mi u školi i pričamo. Nije jednostavno, retki su ljudi koji u mladim godinama prepoznaju svrsishodnost. A svrsishodnost je verovatno jedna od najvažnijih tih unutrašnjih pokretača. I neko jezgro imunološkog sistema da se nosiš sa svim mogućim izazovima koje regularno i normalno nosi život. Veoma mali broj ljudi u stvari ima luksus da dođe time, da može da razmišlja i da može da traži da prepozna svoju svrhu. A šta im obezbeđuje te luksus? Pa, ja bih rekao mentalna sloboda, socijalna sloboda, kultura, obrazovanje, vaspitanje. To je sve pre nego materijalno. To je, ja mislim, sve pre nego što je vezano u tome koliko imaš par ili što ne kaže ja ne mogu da započnem neki privatan biznis koji bi me zanimao zato što, ne znam, ograničen sam novcem ili ne mogu da promenim neko zanimanje zato što sam, nemam pojma, ulikam u sigurnost u nekoj organizaciji i tako dalje. Neki osjećaj te potrebe koju ti imaš u sebi, a recimo ja bih od ovog što smo imali prilike da ovih dana čujemo, koleginica, preduzetnica sa košuljama je imala tu neku iskru koju bih ja kao neko ko se tim poslom i bavi i s tom vrstom ljudi radim godinama i sam sam, što bi rekli, iz tog lonca se prepoznaje. Mnogo slušamo brigu o ljudima, briga o društvu, briga o zaposlenima, briga o kolegama, znači tih frazetina po firmama i tim tablama oglasnim i posterima, i naša misija, naše vrednosti, na toga ima gde hoćeš, to je jako jeftino, to košta 1-2 dana da sedne neka grupa i napiše šta su naše vrednosti ili da se angažuje neka agencija da ti to izdizajnira, a to smisla nikakvog nema ako to ne živi. A to je najteži deo, a kao što u životu znamo, ipak to dela govore. Ja ne mogu za sebe da kažem da sam ja filantrop i da ja nešto dajem, to za mene može da kaže neko drugi. I to možete da kažete vi koji ste ovde, mogu da kažu naši studenti, mogu da kažu moji saradnici, ljudi koji u mojih 30 godina karijere imaju sa mnom kontakt, pa bi neka medijana, neki srednji rezultat bio Srđan je neko ko daje. Ili ko je u suštini okrenut u tom smislu na ljude. Moja svrha od prvobitnog adrenalinskog dokazivanja u prvoj polovini života da ja pokažem da sam direktor, da imam službena kola, mislim sve to što sve mora prođe, naročito moraju muškarci to da prođu jer je to vezano sa tako nekom vrstom moći koja je adrenalinskog i možda nekog erotizovanog tipa, je prešla u neku potpuno drugu fazu, to je šta je moj rezidual, šta je moj legat, šta iza mene ostaje. I nekako se složilo da se kroz sve te kockice čime sam se ja u životu bavio, da se škola pokazala ovo čime se ja bavim, moj legat i svrha onoga čime se ja bavim i u krajnjoj liniji zašto mogu i vama da budem svima zahvalan što ste ovde, je da nekim svojim uticajem ili svojim razmišljanjem i delovanjem na malom planu, u mikrokoracima činimo da sredina u kojoj živimo bude svaki put malkice bolja kad se vidimo. Ja se ne bavim obokama, ja se bavim obrazovanjem ili ako mogu da budem još precizniji, moj posao je da razvijam inspiraciju kod ljudi, kod poslovnih ljudi, da budu bolji prema svom okruženju i prema sebi samima. To je moj posao i to je moja svrha. Kad smo kod inspiracije i kod davanja, koje ste napomenuli, Delta već nekoliko godina ima izuzetno uspešan program mladih lidera
kroz koji praktično daje priliku mladim ljudima da izrastu u uspešne poslovne ljude. Šta je taj neki sistem vrijednosti koji vi kod njih prepoznajete? Govorili ste o nekim ranim intervjuima o tom sjaju u očima koji kod njih prepoznajete. Na koji način vi, da kažem, od njih povezujete i dajete im taj osjećaj doprinosa? Da, to da se ja očima više ne smijem da pričam, pronašli smo neki forum na internetu gde su mladi ljudi koji konkurišu na konkurs menjali informacije i gde su napisali da ja gledam kome sijaju oči i da je dobro stave neke kapi. Pa sam prestala to da pričam. Kroz taj naš program do sada je prošlo 20.000 mladih ljudi u smislu selekcije. Ja imam ogromno zadovoljstvo da radim tu finalnu selekciju. Svake godine poslednjih 100 intervjuišem i zajedno sa svojim koleginicama iz HR-a odlučujemo ko će ući u program. U program nam uđe od 20 do 50 ljudi, zavisno od godine. Prošle godine je bilo 46. I oni dolaze sa nevjerojatnim pitanjima koji je to fakultet, koja je diploma, koji prosek. I onda kako vi sad nekome tako mlado objasnite da koga briga za prosek? Više ne znam ni šta je ko od njih završio, niti nas to interesuje. A kamoli prosek i takve stvari. I ono što mi stvarno gledamo, a kad imate dovoljno godine iskustva, vi to vidite na prvo. Znači, na prvo vidite kome ovde radi ta nenormalna želja da uspe i da napravi nešto od svog života. Kad kažem uspe, po svojoj definiciji uspeha, to uopšte ne mora da znači novac, nego ko ima taj neverovatni, sad moram da iskoristim englesku reč, taj drive, odnosno poriv, da nešto napravi. Ko nije u onoj ravnoj liniji i ko, isto je to neko govori ovde, ko nije dosta dobio sve u životu i nema potrebu što se bori ni za što drugo. I to je jedini kriterijum po kojim ih biramo. I mi ih uopšte ne pitamo na tom intervjuu šta oni znaju, pošto znamo da ne znaju ništa, sa fakulteta dolazite, mislim, ta znanja ne služe ničemu. Mi samo gledamo ko će biti u stanju da najbrže nauči ono što treba i ko će najviše sebe dati i svoje strasti. Bez strasti nema posla, nema ničega. Znači, samo ih tako biramo da imamo ko će imati najviše strasti da u sebe ugradi sve ono što je potrebno i da postigne uspeh. I mi smo u tim mladim liderima, sad ove godine ćemo primiti 9. generaciju. Zapravo veliki broj direktora u našoj kompaniji je iz ovog programa. Generalnih direktora sektora, menadžera i tako dalje. Znači, ti mladi ljudi zapravo, s druge strane, oni nama donose neverovatne stvari. Znači, donose jedan pogled sa strane, donose novi pogled na svet koji kao generacije imaju, donose novi pogled na način na koji se znanja stiču. Znači, oni su rođeni sa smart uređajima u rukama i to je nešto što mi od njih moramo da učimo. I takođe donose, pošto je tema danas ta svrha, i drugačiji pogled na svrhu. Dakle, mi svake godine njih testiramo u tome šta je njima najvažnije kod nas kao u kompaniji i svake godine je plata na 5. mestu. Znači, nikad nije na 1., 2. i 3. Nikada. Na 1. mestu je uvek mogućnost da uče i da se razvijaju. To je uvek, svake godine je to broj 1. I oni to, pošto na ankete, nema razloga da oni to lažu i ne bi se poklopilo da 8 godina to bude. Mogućnost da uče i da se razvijaju. Broj 2, mogućnost napredovanja, da vide svoj put, to im je veoma važno da vide gde će oni biti jednog dana. I broj 3 je najčešće okruženje u kome rade. I vi vidite da je toj generaciji to zaista i iskreno bitno. I po meni, to je jako dobar znak za naš svet, jer kad ta generacija dođe, mi smo vjerojatno generacija koja je najviše unakazila ovaj svet i jako volimo o sebi da pričamo sve o superlativima. Mislim da je naša generacija boomera i eventualno X, ona koja je bila najgora za ovaj svet do sada. A da kad sad gledamo te mlade ljude, u meni se javlja nada da će kad oni dođu na naša mesta, sve to što smo mi tako pokvarili, nekako popraviti, jer malo drugačije gledaju na svet. Jer im je novac na 5. mestu. I to je za mene super vest. Ili mogu da se nadovežem? Samo zove. To je jako zanimljivo što si rekla, a vezano je zapravo i sa osvešćenjem ideje u korporativnom okruženju, emocionalizacije, socijalizacije i svrsishodnosti organizacija. Pre 20 godina ove teme bi se smatrale teme za mi kušce i ne bi ih ni u jednoj ozbiljnoj korporaciji slušali. Meni su poznate, što bi rekli, iznutra 2 svetske korporacije za koje sam ja radio
kakva crna emocionalizacija da je nama, da smo mi sa tim došli da menadžeri 95. u Philip Morrisu treba da budu emotivni, da mi treba da imamo empatiju prema, to uopšte nisu bile teme. Teme su bile, imaš cilj, imaš zadatak, ti si pozitivan, ispunio si, nisi ispunio, bolje da ideš sam, nego da ti mi kažemo da ideš i nema nikakve, ništa. Ovo se pojavljuje od 2001. Ovo se pojavljuje od ovog babla.com-a, pa se onda intenzivira od 2008. A imam utisak da će se i dodatno intenzivirati. Treba da razumemo isto da je to klatno, ovo nije trajno stanje. Znači, Ali sa kojim svrhom? To sam baš htjela da vas pitam. pa sa tom svrhom da su ljudi nesigurni. Dajte da budemo isto realni. Vratit će se to, klatno će se u nekoj budućnosti opet vratiti, da će reći dosta nam je sad. Ne treba nam vlažne maramice, plačite na poslu i da budemo empatični za bilo koga i bilo šta. Stvarno nisi u stanju nešto da uradiš, saosećam sa tobom, saosećam sa tvojim neuspehom. Razumem to što si, ne možeš se probudiš ujutru, ili razumem što si tu, da kažem, treba tu da budemo, da držimo, da razumemo krajnosti, da razumemo odnos prema mladima koji imaju drugu vrstu ideje. Znači, mlađe generacije su drugačije. Ja sad moram samo da se nadovežem na nešto, a to je da ja imam nekada doživljaj da mi pogrešno doživljavamo reč empatija. Empatija ne znači da se mi slažemo sa nekim, ne znači da nam se taj uopšte dopada. Empatija znači da mi razumemo šta se njemu dešava, ali naš deo odgovornosti da kažemo, prijatelju, ne možeš da ustaneš ujutro u 6 svaki dan ili prihvatio si to ti je posao, ne možeš, izvini, ili traži premeštaj ili traži drugu kompaniju, drugu firmu. Znači, mi imamo malo problem sa time. Ja se izvinjam, Srđane, sad što moram malo da oponiram i ovaj deo vezan za razumevanje. Moramo da razumemo da mi jesmo, ja sam generacija, kako mi je rekao, 5,5 upgrade. Znači, ja sam 5,5 upgrade. Mi smo generacija koja je ponikla pred kraj nekog sigurnog sistema gde je grupa bila iznad pojedinca. I to je ono što korporativni svet negde to drajbuje, jel? Nije bitno tvoje lično osjećanje, da li tebi dobro na tom tvom poslu, korporativnom ili državnom ili kojem god, važno je da svi radimo u jednom cilju za jednu zajednicu. Drugo, ta uverenja, jer to su uverenja ili introjekti koji su nama duboko usađeni, videli smo koliko su oni teški, da mi svesno kažemo ne, ja tako više ne razmišljam, a zapravo nosim to u sebi, je nešto što se teško menja i to je nešto što smo mi dobili od naših roditelja autentično iz uverenja da je to dobro, zato što je njima autentično bilo dobro. Oni su autentično svako jutro ustajali u onom sistemu koji kako god želi to da doživi, znači ne pričamo o politici, da ne mora razmišljati ni o čemu, da je njemu svaki sutrašnji dan bio bolji od onog prethodnog, da je postojalo i neko zajedništvo, znači postojala neka empatija tada u onome i gde je sve bilo usmereno da svima bude dobro. Ali na jedan način koji je negirao individu i individualnost. To je ono što posle u stvari pravi problem. Ali meni je samo bilo značajno da napravimo tu razliku. Mi možemo biti empatični. To ne znači da nećemo da vršimo promene i da stavljamo granice. Pa nemamo tu nesporazum. Ja sam htjela da, u stvari, ranije da vas pitam, vezano za to uvažavanje različitosti. Znači, vi ste stručnjak za komunikaciju, za timski rad. Znači, do koje mere uvažavanje različitosti po vašoj proceni je prisutno i u kojim oblicima prosto čini nam se ponekad da se upravo sad što jedno priča, drugo radi i gde nalazimo tu vrstu balansa i sklada. Ja mislim da je to ono što su svi rekli, sad pogotovo, mislim, možemo mi da pišemo koliko god hoćemo, ali stvarnost nas demantuje, mislim, mi realno to nemamo. Zato što mi mislimo da su to stvari koje se daju naučiti, kao i emocionalna inteligencija, kao ti odeš i nešto naučiš. Ne, to je proces. To je proces osvešćenja i razumevanja odakle nama ide prvo i pre svega to neuvažavanje. Znači, kakvi smo mi? To je ono kada ja kažem, ja nisam rasista, a onda mi dođe ćerka sa čovekom sa afričkog kontinenta i ja hoću da umrem. Ali ja stvarno autentično verujem da ja nisam, recimo, rasista. Nisi imao priliku. A nisam imao priliku. Ja proverim. Tako je. Znači, različitost može da dođe samo onda kada mi, naša duboka uverenja, odakle god da su došli iz primarne porodice, transgenetike, kulturološka, kada ih osvestimo, testiramo, kada se dovedemo na to mesto da se možemo istestirati i onda kažemo, priznamo ono što jeste, ja ipak nisam toliko velika i široka i
prihvatam koliko. Ja sam to osvestila najviše upravo na čemu sam prezahvalna, onom mom prethodnom identitetu kriminalista, odnosno nekog ko radi u policiji kroz pregovore, jer sam imala prilike da zapravo moje uverenja, moje neke duboke skrivene, podsvesne stvari budu izazvane od strane ljudi preko puta. I to je ono što je u stvari kada ja vidim da mene radi, da bi ja umesto da obuhvatim čoveka, ja bi najrađe otišla i sada ne znam, prebila ga ili tako nešto. I onda sam morala da se pitam, dobro, šta se to dešava? Šta se dešava? Šta se sad ti toliko pomeraš ako ti čovek kaže, ej, ma ženi je mesto u kući, šta sad ti tu sediš i kao ti nešto hoćeš u policiji da izigravaš? Razumete? Dobro, izaziva stvarno da ga neko ćušne. Ali sada, šta radi emocionalna inteligencija kada vi osvestite sve to, kada vi vidite odakle vama to dolazi, kada ste vi okej sa tim da postoje ljudi koji tako razmišljaju, vas to više ne pomera. I meni, ja kažem, okej, da, ti imaš to uverenje, to je sasvim u redu. Meni je to u redu, ja se ne slažem s tim, ali to nema veze sa činjenicom da ja razumem i to onda mene ne radi na onom nesvesnom nivou gdje ja imam neku reakciju. I to je ono što je u stvari nama problem. Mi u korporacijama, radeći sa ljudima iz korporativnog sveta, znači kada postavimo pitanje, sve je super. Kada ih